roba? Ovo je naš pas Gricko i u zadnje vrijeme nam je tužno. Znate da su ga oteli, da ga nismo mogli naći, da su ga htjeli pojest. A Gricko nam je uskoro rođendan i sada ćemo Gricko napraviti najbolju kućicu, nam se osjeća najljepše moguće jer zaslužio je. Ja imam ideju kako da mu napravimo kuću. Šta ti je znaš o rađenju kućica? Znam. Nemaš pojma. Stani. Ako ne možete se dogovoriti ko će mu napraviti bolju kućicu, da napravimo dvije kućice. Mi imamo budžet od 500 eura, Liam ima budžet od 10.000 eura. Yeah. Ne može to tako. Može, mi znamo više nego Liam, razumiješ? I kako ćemo znati koja je bolja? Koja je Gricko bude duže ostao unutra. Znači Gricko će odlučiti. Tako je, a ko izgubi, jede pseću hranu cijeli tjedan. Yeah. Je li dogovor Palalića? Imaš 10.000 eura, ja i mama imamo 500 eura, tako da vidimo se. Mislio sam običan plan, da uštedim 10.000 eura, sagradit ću mu sam kućicu i ostalo će ostati meni. Napravit ću najbolju kućicu. Još mi krov fali. Ok, draga, jesi spremna da napravimo najbolju pseću kućicu ikad? Jesam. Idemo u trgovinu da kupimo sav potreban materijal da napravimo najbolju pseću kućicu ikada. Veselim se. Ja znam kako se radi prava pseća kućica. Šta ti znaš? Ne znaš ti ništa. Ja sam već sve pripremila, cijeli projekt sam pripremila. Ne, ja sam muško, ja to moram odlučiti. Nisi ti muško, ja znam, ja sam sve proučila. Skrije se ništa. Ne, idemo, idemo u trgovinu. Idemo. Od ovoga ću napraviti krov. Šta mi se treba kenat? Pa? Bravo! Hajde napom, mago. What the f***? Evo nas ispred trgovine, idemo unutra. Ajmo. Sad slušaj mene, znači tebe da ja sve imam popis. Nemoj pričat ništa, sve nam ovo treba, nam ljudi moji, treba. Moramo kupiti jako puno stvari kako bi mogli napraviti tu kućicu, ajde. Ali to nije na mom popisu. Ti tvoj popis i Google i sve, puši u mene. Mi je dobro, ne mogu, kriva su kolica. Izgleda da trebam potrošiti pare i sad idemo kupiti kućicu. Sljedeće što moramo kupiti je drvo. Gdje ti je sad taj popis, šta nama tu treba? Tu nam ništa ne treba nam, drvene obloge nam trebaju. Da ću ja tebi oblog, kad ti šljagu lupim paš morate obloge stavljati. Jel nam ovo treba? Ne treba, što ćete vajsna? E, ovo nam, znači ljudi, ovo nam treba da bi grede. Čekaj, ne, to nije na popisu. Ne, i nas trebaju nam grede kako bi mogli napraviti krov. Kaki ti, di si taj popis vidla? Pa vidi, dobar je. Sve to pišeš nam treba. Ljudi, ona nema pojma. Koja mu se najviše sviđa, Gricko gol. Šta ćeš? Vidi. Ova je staklena, tu nećemo. Koja ti se sviđa? Ova. Ova mu se sviđa, idemo ju naučit. Moram nazvat ljude koji prodaju kućice. Je može jedna kućica? Peta. Uuu, 11.000 eura. Ma mogu to platiti zapravo. A kad ćete to vi dovesti? Trebamo što hitno. Tu ste za sat vremena. Može, vidimo se. To, imat ću bolju kućicu od tate i mame. Ja nisam pseću hranu cijeli tjedan. Čekamo dostavu i krećemo sa gradnjom. Treba nam ovo. Okej. Okay. Šire malo. To nam treba. I ova šira, a? On to ljudi ništa nije mjerio, sve će krivo kupit. Ti si sad rekla da ta treba. Sljedeće, boje. E, a da mu kupimo možda stiropor da mu bude toplo? Ines, mi imamo samo 500 eura budžet. To nam nije dovoljno da to sve napravimo. A ne možemo malo preći budžet? Ne smijemo preći budžet, ne smijemo lavarati liču. 11.000 eura! Ma mogu to platiti zapravo. I šta onda idemo pseću hranu? Možda ćemo napraviti bolju kućicu od njega. Šta, hoćemo napraviti bolju kućicu? Da. Dobro. Ćemo kupiti neko od ovih boja, a? Ne, trebamo sprej, lakše sa sprejom. Misliš, pa gledaj ovo ljudi, ja mislim da bi s ovim bilo puno lakše. Ne, ostavi, to mi nije na popisu. Okej, okay, posučat ćemo ju vezano za boju. To, stiže dostava konačno! Stop! Ovaj, jel neko da ručio kućicu? Da, ja! Evo ga! Wow!
No, gdje ju moramo odnijeti? Iza kuće. Plati me, plati me. Uzet ćemo roza boju. Gricko obožava roza boju. Ne, crvenu ćemo uzeti. Puno je bolja crvena. Nećemo crvenu, uzet ćemo ljubičastu. Crvenu. Rozu. Crvenu. Gricko voli rozu. Pišite u komentare koja je bolja boja. Ne, Gricko će odlučiti. Uzet ćemo oba dvije. Neka Gricko odluči. To je to. Idemo platit i krećemo sa gradnjom. Jesmo sve uzeli? Pa evo, provjeravam. Jesmo, ali ja mislim da smo potrošili previše novaca. Nismo, imamo, budžet nam je 500 eura. Da li... Mislim da smo u okviru 500 eura. Nadam se da jesmo, inače smo gotovi, ješemo pseću hranu cijeli tjedan. Ne sekiraj se, napravit ćemo najbolju kućicu ikad. Mamo napred! Evo ga, Marić, tu dobro? Da, ovo živanje može početi. Hvala Bogu. 11.000 eura. Ja imam samo 10.000 eura. Imaš samo 10.000? Da. Sigurno u sobi imaš neke lijepe stvari da možeš da domjestiti tih 1.000. Nemam. No, idemo pogledati. Stigli smo kuće, ali za pravi posao trebamo imati pravi outfit. Sada smo spremni. Ines, mi možemo sad krenuti do onoga, ugraditi kuću, našu zaživiti. Aj, prvo mi ovo da obavimo pa ćemo onda kuću trebati. Pišite u komentare ako nekom treba neki popravci po kući ili nešto. Ines, ja dolazim u adresu. Znanje nemamo, imamo samo outfit. Imamo volju i želju za radom. Možemo popraviti vodoinstalacijske radove, sve popravimo, ali vrijeme nam ističe. Lijam je možda već i počeo graditi, šta ti misliš? Lijam, za te pare je bilo mogu. Tako, ljudi, on ima puno para, mogu želi neke radnike rentati, to sve. Tako da, mi se obacamo na posao, ovdje imaš materijal i krećemo. Spremna? Jesam. Krenimo na posao. Koja je tvoja soba, mladiću? Oho. O, imamo mi tu lijepe stvari. Oho. Ovo je 500 eura. Joj. O, ovaj parfem je sigurno 300 eura i to ćemo uzeti. Ne. I kamera od Sonya 200 eura. Mladiću, drago mi je bilo poslovati s vama. A daj, vladite mi te slovi. No, dogovor je dogovor. No, 11.000 eura, sad smo sve sredili. Okej. Ovo neće ići s nožem, Ines. Trebamo nešto jače. Sa zubima? Ne, imam plan. Pričekaj me ovdje par sekundi. Ovo je sve što nam treba i rješava svaki problem. Jesi spremna? Šta će ti to, ja se bojim s tim radit. Nemoš se ti šta bojati. Pa ne, ja sam... ti ne znaš s tim radit. Ines, aj drži ovo. Ja sam ljudi specijaliziran za ovo, tako da... Ljudi, on to ne zna ni upalit. S ovime ćemo puno lakše izrezati karton. A! Ja sam ti rekao da sve znam. Noga! Dobre. Pogledajte kako ju reže, kao da je od sira, a doslovno je drvo. E, ajmo mi prekriti ovaj čelin. Zašto? Neko će stradat. Tu jedino ti možeš stradat. Ovo će biti od Good Convention. Ovo mu je bazen. Ovo mu je tobogan. Ovo mu je da se vješa ko majmun. Ovo mu je kuća i ovdje mu je skakaona da... Tu stavio stvari ovako i da skače ko kleten u bazen. I onda sam mu stavio neku da mu bude toplo. Mala mu uzeti glickavice, televizor, tepih, sat i svašta nešto. Idemo. Jesi vidla? Pod sam napravio. Palazi noga! Pogledaj poda, kako mjerenje, kako šta? I što je to sad? Ljudi, pišite u komentare, ja sam dobar majster. Okej, ali sad moramo napraviti zidove. Nikakav problem, idemo. Realno i ovo može biti ovako zid i samo napravimo, ja sa ovom mojom pilom napravim prorez onako. Ne treba prorez. A, misliš? Dakle, da je ovo ispod. Tako? Pa da je ovo i krov. Uvoj krov, ali ne, mi ćemo napraviti bolji krov. Ako kad bude padala kiša da ona... Moramo, ali ti znaš da moramo napraviti bolju kućicu nego Liamovu? Teško. Ne možemo ovako dovesti, izgubit ćemo 100%. On ima velik budžet, nešto će bolje napraviti. Ajde, ovako, ništa, ja se tu moram napraviti. Oš ti malo rezati? Ne. Ajde, probaj. Ne. Što? Ne. Ljudi, pišite u komentare da ona malo... Ajde. Ne! Ne! Ne!
Ništa. On je lud. Bolje sam onda ja sam radio kućicu, a ne s tobom. Evo ga, prve su stvari spremne. Sada smo spremni za lad. E, tu biljku ćemo uzeti i staviti tu. Dobar. Evo ga, moja slika. Sad ću Gricku danas tebe vize da mu ne bude dosadno. Gdje bi ga mogao staviti da se ne smoči? Evo ga. Gotovo. A prije nek što nastavimo, omakni to. E, vrata ima, pogledaj ovo. Ljudi, gledajte, vrata ima. Jo, još moramo kvaku staviti. Ne trebamo kvaka. Super. Još makni to ovo čudo. Hoću. Ljudi, sada je vrijeme za krov, jedva čekam da dovršimo sve da mogu farbat. Možda ovako nekako ili ne. To ćemo ovako i napravimo krov od ovoga. A? Ti si fakultet. Ovako, šta misliš? A trebaju ti vici da to pričvrstiš. Ljudi, šta misliš, ali dobra kućica, hoćemo po vjetlijama. Ajde, idi po vike, to znaš. Evo ga sad, koliko je sati? Tu ćemo biti ovak sat. Sada krećemo hlančugu. Sad pokazujem 6 sati svaki dan. Izbacujemo video u 6 sati. Upalite zvonce da vam svaki dan dođe u 6 video kada je izašlo. Sada smo spremni za hlanu. Ide njegova tu hlana prva. Trebamo naći vike za krov. Ne, to su žvake. Jedno. Nema. Evo. Evo vidite. Evo, ispadaju mi. Ha, evo ova. Akica. Odlično je, kućica gotova i pišite u komentare kakva je. Meni se baš super sviđa. Izgubiti. Oni imaju jako loš budžet i mogu samo kupiti, ne znam, na primjer, ležajku i neku deku. To je jedino. Vi ne možete proći. Zašto? Nakon vas, gospođo. Čekajte, ja sam došao prije nje u red. Ova gospođa ima 10.000 kruna u Dice Dreamsu, zato ima prednost. A uđe prije vas. Trebao bi biti zahvalan što možeš ući poslije mene. Pa čekajte, imam 50 miliona kuna u Dice Dreamsu. To nije moguće, kako si to uspio? Ovako! Molim, šta je ovo? Ovo vi možete, ali skinite Dice Dreams preko našeg linka, a link je u opisu ovog videa. Igrica je potpuno besplatna i možete ju igrati s nama. Uđite Dice Dreams preko našeg linka i uđite u našu grupu Salus Gang. Prvih od 10 u našoj grupi otvori Salus Gang nagrade. Ti je ona više, doslovno curi vrijeme, pogledajte ovo, pašće na mrak, nje nema, ona ošla po vike, nema je pola sata. Hvala Bogu, pa di si do sad? Ines, ali prije nego što krenemo čarafat, tu sam pripremio drona. Šta su ti drona? Slušaj, da mi vidimo šta je do sad napravio Liam. Ljubav, da znamo gdje smo, razumijete ljudi, jer ako on sad napravio nešto, da mi znamo se popravit. Idemo dić dron da ga špijuniramo. E, uzela sam žvaku od škola. Pa vidim da si fuj, da si koseljačina. Od škola. Neću fuj. Znam da ovo nije baš po pravilu i da je malo varanje. Jel dižemo dron? Liam to ne smije saznati. Nemoj da mu neko rekao da ćemo mi to napraviti, okej? Okay? Ja ćeo znati da smo mi digli drona. Ništa, drone, poleti! Uđete da je zvuk drona, evo ga drona! Ovo me tata i mama špionila i umalo vam se sakrit. I moja sakrit kućicu da ne vide gdje je. Moj neš brzo smisliti. Ne smije otkrit moju kućicu. Imam ideju! Da vas kinem! To, hvala ti Bože! Još malo! Sad to stran sve prebacim preko kućice. Liam gradi kuću iza u dvorištu, tako da drona me preletio sam preko naše kuće iza u dvorište. Da vidimo, Ines, ali ti vidiš možda gdje je njegova? Sad će. Uspio sam sakriti kućicu i sad je dron nekako sluši dron. Jao, pogledaj, prekrio je kućicu. Što on sad? Ne znam, kud ide on sad? On je imao loptu u bazenu s njom tu. Gle ovo, uzima loptu.
Uzima loptu. Oružit će drona, moramo maga maknuti. A, nešto zaštikalo. Sruše drona. Ljudi, sruše nam je drona doslovno. Eto ti kad doćeš vara. Čoj, šta da sad radimo? Ništa, moramo brzo graditi, imamo još 10 minuta, a? Zbar vidio malo kućice. Ne, prekrio sa nekom ceradom. Ništa, brzo, moramo brzo graditi. Top, ja sam dron! Idemo! Šta misliš, vrijeme za... Bojanje. U rozu tako boju. Je. Crvenu boju. Roza. Crvena. Roza. Gricko voli crvenu boju. Pola, pola. Onda neka Gricko odluči. Ja ću boja pola kućice crveno, ti rozo. Moja će biti jepša. Ne. Neće, moja će. Moja strana ljepša. Moja je, vidi. Nemoj to radit. Nemoj ni ti radit. Okej. Okay. Neko oni napišu komentare koja je strana bolja, crvena ili roza. Opalite like ako vam je roza boja ljepša. Napišite komentar ako vam je crvena boja ljepša. Idemo obojati ostatak kućice. Mislim da smo spremni, ljudi, pogledajte kućicu. Ne može, ovo imam nadmašit, nema šanse da ovo nadmaši. Ljudi, svi se subscribeajte na kanal ako volite Gricka i ako vam se sviđa Grickova kućica. Ajmo da vidimo koliko se vas može subscribeat. Totalno je besplatno, prvo ovo dugme dolje, obavezno se subscribeajte jer smo još malo na... 700 kap! Evo za Gricka, nismo imali dovoljno para da kupimo neke fancy, ali mislim da ćemo ovo biti odlično. A, jesam se, skoro sam se upiša. Ino, šta si ti to napravila? Po Gricku za estipit. U boji za kantu, u boju, kantu čista za boju. Čista je, opralo sam ju. Ja, pa mi ćemo izgubit ljudi 100%. Liam sigurno ima neku napucanu od zlata, mi imamo tu ovu. Pa potrošili smo 500 eura, više nemamo. Ništa ljudi, držite nam fige, sada se idemo suprotstaviti s Liamom. Sretno nam bilo. Evo ga. Sad kad Liam vidi, znenadit će se. Kako mu kućica? Tu neću oni ostati dan. Kad bude kiša padala, to će sve pati. Kad bude vjetar, je to vuuu. What the fuck je to? Što ti imaš protiv naše kućice? Ajde ti nama pokaži tvoju kućicu, dajmo kaka je. Sve velik stavio! Ne smijemo se pokazivati da se previše radujemo, razumije? Ne valja ti to ništa, Lijame. Kaka je to kućica? Da, i sat ima doslovno. Pa, ne znaš ti ti nas otak, amoli pas. Šta je to, mama? Ne! To nije u redu, Lijame. Nije u redu. Jesu kradu. Gricko mora odlučiti na čijoj kućici će bit, okej? Okay? Gricko. Pravila su ovakva, sada ćemo zvati Gricka. I u čijoj kućici Gricko izdrži više vremena, taj pobjeđuje. Gricko! Gricko, dođi Gricko! Da pobjediš! Evo ga, tu je Gricko, a onaj koji izgubi, znate šta mora raditi, Lijame? Mislim da imamo jedan problem. Koji? Gricko nestane kroz vrata. Doslovno, pogledajte kako su nam mala vrata od kućice. Ništa, Gricko, ajde u našu kućicu da vidimo koliko će se sekundi zadržati. Si pojao ovu njegovu. Nije. Evo ga, Gricko, dobrodošao u svoju novu kućicu. Gle, ovdje imaš ovo, opa, nije gladan izgleda. Ovdje imaš za pit, okej, okay, nije ni žedan. Ajde, upadaj. Evo ga, kreće vrijeme. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Izgleda da se sviđa Gricko u kućici, doslovno lik ne želi izaći van. Gricko, kako ti se sviđa u kućici? Dobro ti se sviđa, a? Kako mu se sviđa? Lijame, znaš šta ću ti reći? Mislim da taj Gricko neće uopće ići u tvoju kućicu, pogotovo da bude u toj smrdljivoj kućici. Sad će njemu televizor. On doslovno ne izlazi iz ove kućice nikad. Jao, izašao je, doslovno je bio, ja mislim negdje unutra je bio 55 sekundi, da vidimo koliko će biti u Lijamovoj. Ok, da vidimo koliko će Gricko biti u Lijamovoj kućici. Ajde, upadaj, šta zbojiš? Ajde. Jedan, dva... 31! Mogla biti u ovoj kućici, kak je dobro. Dobra je kućica, banger. Ona naša nije ni blizu, ali ja mislim da će Gricko... Mislim da će Gricko biti duže u našoj. On neće ide do sutra. Aha. On se ovdje popadno da ovdje neće nikad sići. Joj, Ines, pogledaj, on se penje po tom, dok on obiđe taj Gricko, tu kućicu proće 55 sekundi. Jo. Mislim da je već prošlo. Nije prošlo, još imamo 10 sekundi. Ajde sam ti pripremio tobu da možeš krenjati.
Joj, on je njemu i WC napravio. Alo, mislim da smo izgubili! Ljudi, doslovno smo izgubili. Lijan je pobjednik. Jej! Ti si kriv, tvoj dada, on ima 10.000, a mi samo 500 eura. A šta da radim, Gricko je kriv, ipak je to njegov pas koji ga previše voli i tu je ostao. Lijan, me čestitam. Čestitam. Ja sam kupio kuće, to je koštao 11.000 košta. I ja sam imao 10.000 i dao sam mu PlayStation parfem i kamelu za PlayStation. A, varo je znači. Kome si dao PlayStation i parfem? Za kućicu i kuću. A ne znam ljudi, pišite to u komentare u redu. On je prešao budžet, a mi nismo. Još smo se trudili da ne pređemo. Pišite u komentare, ali to li je moja pobjeda. E, sad gledajte vašu kuću. Ovdje je naša kućica, no! Daj, ajde! Ljudi, s obzirom smo izgubili, svi znate šta je challenge? 1, 2. Ja, moraj mama. Držite žicu. Moramo pojesti pseću hranu i ne samo to. Tu treba jesti čitav tjedan. Ljudi, ne znam što da kažem, Ines, što ti prva? Ja ću hraniti Ines, a Ines će hraniti mene. Jesi spremna? Ines? Ali ovo je naša hrana sljedećih tjedan dana, moraš da se priviknit. Ne, ja neću jesti, ja ću spošaviti. Wow! Gang, gang! Don't forget to subscribe, okay?